I to se događa. Kada prođe vjenčanje, većina novopečenih mladenaca putuje negde na medeni mesec. Ovo putovanje trebalo bi da bude romantično, ali i da omogući bračnom paru da se opusti i odmori posle svadbe. I upravo je to radio jedan mladi par dok im je došao nepozvani gost. Naime, jedna žena iz Amerike anonimno podelila svoju priču dok je sa suprugom uživala na medenom mesecu u Cancunu, a onda se pojavio ni manje ni više nego njen svekar. Ona je priču podelila na Redditu, objasnila je da su njih dvoje bili u kući njene svekrve u pomenuto mesto, uprkos tome što je mladoženja otac znao da su njih dvoje tamo, odlučio da se pojavi bez najave. Bili smo u porodičnoj kući kada smo čuli da neko kuca na vrata. Otvorila sam i videla svog svekra koji je rekao: "Iznenađenje. Moj muž nije tip koji voli da se svađa i veoma poštuje svoje roditelje, tako da je ništa nije rekao ocu. Osjećala sam potrebu da kažem svoje mišljenje, tako da sam rekla suprugu da bih voljela da pređem u neki smeštaj, što smo svakako planirali da uradim u narednih nekoliko dana", napisala je ova žena, dodajući da se njen suprug složio sa tim i da su otišli. Međutim, tu nije kraj. Moje svekar i svekrva su se nakon toga naljutili i rekli da sam nevaspitan i previše osetljiva. Kao odgovor na to, rekla sam da smatram da je neprikladno pojaviti se nekome nenajavljen na medenom mesecu, bez obzira na to što je to njihova kuća. Da stvar bude još gora, ovo nije prvi ovakav slučaj koji je imala sa roditeljima svog muža. Ovo nije prvi put da moj svekar i svekrva prelaze ono zašto smatram da su neke osnovne granice. Nije ni prvi put da mi kaže da sam previše osetljiva i da dramim, dodala je. Šokirani ponašanjem mladoženje njenih roditelja, mnogi su u komentarima podržali mladu.